ovi koji sad slušaju i gledaju nas, kao vide mene kao malo sam zbunjen. Pa naravno da sam zbunjen zato što ja to vreme nisam doživeo, ali jesam ja živio u Srbiji i video sam ja te posledice, to jest kroz arhitekturu, kroz istoriju, kroz ljude, kroz generacije, vidi se stvarno razlika između osobe koja ima 70, 50, 30, 40, 30 i 20 godina. Totalno je drugačije. I biti uopšte u Balkanskom poluostrvu, to je komplikovano razumeti kakva je istorija tamo. Ni sami mi znamo odakle potičemo, čoveče. Ne može niko da mi objasni. Istoričari, svako će doći kroz svoju ličnu priču, ali neće biti skup ljudi koji kažu, znaš šta, mi smo odakle... odatle smo mi nastali. Mi smo neka mešavina čudna. I Balkan se nalazi između tri velikih kontinenta, što jest Evropa, Afrika i Azija. Da. I tu su bili ratovi, mislim, meni dalje nije jasno kako smo svi opšte živi tolikih ratova. I ja mislim da tu ima jednu duboku filozofiju za nas. Kako je to živeti? Ti sad meni delić tvog života i samo taj mali deo je mnogo. Preterano mnogo i vrlo konfuzno, zato što to se toliko dešavalo brzo i u to vreme i toliko su se menjale stvari da više valute su se menjale, način razmišljanja, religije, mislim, strašno jebote. Ja sam u pravu ili... Da, za mnoge je jako komplikovano da razumeju šta se dešava na našim prostorima. Ma jest, a nekad je i za nas komplikovano. Pa i za nas je komplikovano. Ja sam to primetio dok sam bio u školi, primećivao sam kao, brate, sami istoričari nemaju pojma šta, mislim, znaju jedan deo što se delilo kroz istoriju, ali onaj deo gde se već nije moglo toliko da se širi, da se deli, čik pogodi šta se tu desilo i sad moramo da se širimo kroz drugih zemalja da vidimo šta se sve događalo, kako je sve nastala Srbija i tako dalje. Sve u svemu, ono što je jako interesantno je da kad vidiš kroz američke hollywoodske filmove dele Balkan kao teroristička, zona. Ja se ne slažem s tim, zato što mi smo obični ljudi, samo što smo prošli kroz drugačiji život. I taj deo mi se iskreno gadi, zato što kao, brate, samo uzimaš delić naše istorije da smo samo teroristi, pa ako smo toliko loši, jebote, ako smo toliko loši, pa možda bi ceo svet bio protiv nas. Mislim, hoću da kažem, to je jedna mala slika koja je, nažalost, se širi brže nego ono što je realnije. I ljudi koji posete na kraju Balkan, oni se zaljube se na ljude, na kulturu, na stil života, kažu da su normalni istočni Evropljani. Mi smo sa južnoistočni Evropljani i naš stil razmišljanja je, mogu da kažem, mi smo nekako mudri, mi smo zreliji. I pitam te sve ovo što si sad podelila, kako ti bilo sa 5-7 godina, zato što danas deca koji su se rodili, danas u ovo vreme, između 5-7 godina, oni nemaju pojma. Nemaju nikakve tradicionalne navike. Ne kažem da tradicionalne navike su sve dobro, naravno da ne, a imaju neke koji jesu dobre. I danas u ovoj popularnoj kulturi mi prodajemo kao da sve što je tradicionalno sve je loše. Ja ću ti reći samo jednu mudru misao velikog teologa Nikolaja Velimirovića, koji je rekao: Srbija je istok na zapadu i zapad na istoku. Upravo tako. I to je teško razumeti. To je vrlo teško razumeti zato što stvarno smo prošli kroz sve.
Mi smo i zapad i mi smo i isto. Ali nije samo Srbija, bako, ceo Balkan je takav. Ceo Balkan, ali recimo on je najviše govorio o Srbiji, mislim, Da. mada srpski narod nije samo u Srbiji, kao što i drugi narodi nisu samo u matičnoj državi, ali recimo, jer su se svi pitali, mislim, mi ni sami ne znamo mnogo o našoj istoriji, jer je bila skrivana od nas, a skrivana je od različitih moćnika zapada, počev od toga da je prapostojbina evropske kulture vinčanska kultura i koja je bila na obalama Dunava pre, ja mislim, 10.000 godina, o čemu postoje pisani dokumenti, postoje arheološka nalazišta, onda recimo postoji Lepenski vir, jedno sad divno sređeno mesto gde se vide i kućice koje su tad pravljene, vide se ulice koje su tad, kakva je bila arhitektura, vide se mesta gde su ljudi sahranjivani, prosto vidi se ceo način života i tu imaju one različite figure koje su pravljene. Znači, tu je bila civilizacija 2000 godina bez rata. Prostirala se negde skoro do Grčke, na levoj i desnoj obali Dunava i obuhvatala je celu Srbiju, moguće deo Bosne i izlazila dole do Grčke i verovatno do Jadranskog mora. Znači, tu su začeci evropske kulture. Dobro. Evropske kulture. Kulture i uopšte koreni civilizacije. Civilizacije. Koje civilizacije? Pa ove današnje civilizacije, odatle su išla ta plemena. Jel ti to govoriš sigurno ili to je ono što ti kao polu razumeš, znaš? To postoje. Zato što to su posledice šta govori. Postoje naučni dokazi, istraživanja. Drugo, na tom tlu nalazi se jedno veliko nalazište Viminacijum, koje svedoči o boravku rimskih legija na tom tlu. I ima tu ceo grad koji je pronađen, koji se i dalje otkopava i čak su našli i jednog mamuta, skelet od mamuta. Dobro, to ti stvarno hoću da kažem da je to prostor gde su bile mnoge civilizacije, mnogi narodi i ono što još je karakteristično baš za tlo Balkana, ne samo Srbije, to je da je sad da li 11 ili 12 rimskih careva rođeno na tlu Srbije. Na tlu Koliko? 11 ili 12 rimskih careva. 11-12 rimskih careva? Jeste. Ujebote. To nije malo, to je baš... Pa nije malo. Postoji u Sremskoj Mitrovici jedno veliko nalazište i tu je isto rođen, ne bih znala baš da kažem koji rimski car. Drugo... Koji je sad najpoznatiji rimski car koji je prošao kroz, nije bitno da li Srbija ili Balkan? Ima jedan u blizini Niša, da li je nije Madlenijana, ima veliko nalazište ostataka rimskog grada, to je u stvari grad. Taj čovek je rođen na tom tlu, to je između Niša i Zaječara. Nije Aleksandar. Nisam se baš pripremila, bila sam na tom mestu i on je sagradio taj grad svojoj majci, Justinijana.
Justinijana. Jeste. Mama se zvala Justinijana. Taj grad se zvao Justinijana. Ok, grad se zvao Justinijana. Justinijana, jeste. I on je često dolazio tu, pošto je to bilo u blizini je jedna banja, Gamzigradska banja, i on je često dolazio na odmor, to mu je bio kao neka vrsta letnjikovca. Ok, Kalemegdan. Da. Kalemegdan. Sećam se kad sam ja bio mali, ja sam bio sa ocem i kaže mi da dok sam bio na Kalemegdanu, to je ta poznata beogradska tvrđava i tako dalje, rekao mi tata da Beograd, mislim Beli grad, zato što je bio beo, imalo je drugačije ime pre nego što su nazvali Beograd. Je li to tako? Pa recimo, ja sam čula za taj podatak, ali ne znam kako se zvao. Meni se čini da se zvao kao... Jebemo mate, sad ne mogu se setim. Dobro, ajde, skidat ćemo ovaj deo rimskih carstva. Sve u svemu, to je problem. Upravo je ovaj problem, zato što mi kad idemo unazad, vidimo da idemo sa svih strana. To je problem kod nas i to je jako loše. Što je loše? Moramo znati odakle potičemo. Ne možemo da kaže, mi smo Srbi ili Balkanci nastali, to je to. Ne, brate. Moramo razumeti ne samo kroz religiju. Moramo razumeti isto odakle mi dolazimo. Kako smo se mi rodili. Kako smo napravljeni. To je moja duboka mučenje. Razumeš? Zato što stvarno, mislim, kažem, ja sam Srbin, to je to. Ne, mislim, hoću stvarno da razumem odakle sam. Zato što ja osjećam da nisam baš iz te zone jedino. Ja osjećam se da sam iz Balkana, ali osjećam kao da sam, razumem i ne znam, Ruse i ove sad Ukrajinu i Rusija sad su, naravno sad i rat, jebi ga, ali mogu ja njih da razumem, njihov mentalitet, mogu i evropske mentalitet da razumem, mogu i afričke mentalitet da razumem. To nije normalno. Nije da sam samo ja, jebote. Ja stvarno mislim da smo neka mešavina, neka mešavina kultura, da je na kraju smo mi nešto postali, to stoji, ali kažem ti, vrlo je kompleksna istorija. Sve u svemu, ono što sam hteo da kažem, da se vratimo na ovu priču, zato što idemo na različite delove. Znači, vraćamo se Vratili smo se u daleku prošlost, prosto to su neke stvari na koje mi kao narod treba da budemo ponosni i tu su negde naši korene, eto o tome se radi. Vidi, jako je komplikovano, ali ti kažeš ovi pisac, kako se zove? Antonije Isaković. Antonije Isaković, on me baš podsjeća na istu priču, znači oni kad izjavio tu knjigu objasnio šta se dešavalo iza svega toga. Otprilike. Da, iz svog ugla i onoliko koliko je smeo da piše. Naravno. Sad, ovo me podsjeća kao kad je podelio onaj Solženicin svoju knjigu. Kako se zove, poznata njegova knjiga, čoveče? Gulag. Ta knjiga je napravio veliki bum, zato što on je izjavio nešto vrlo opasno, to je bilo herojsko sa njegove strane, da deli kroz priču njegovo iskustvo i da objasni kako je otprilike funkcionisao Sovjetski savez i za to vreme je bilo kao... Za to vreme je to bilo opasno. Za smrtnu kaznu. Ne samo, ali od kada je on to izjavio, sve se promenilo. I to me sad podsjeća na ono što se sad isto desilo za Srbiju, ali sve u svemu mi smo mala zemlja, tako da ko nas šiša, jebote.